Građani nezadovoljni. BDP i dalje pada. Jeste li spremni na reforme? Je, kriza je. Ali život ide dalje. Biti u penziji znači da moramo više pripaziti na novce. Zato nam treba dobra banka. Sad konačno mogu raditi što želim. Nađem se s curama i ne žuri nam se doma. A znate što mi je san? Glumiti u reklami. Vremena imam, ali ne za čekanje u redovima. Zato imam banku koja sve to kuži. Godine su samo broj. Vi niste. Erste banka prati vas u vašim planovima. A s kim vi bankarite?